Srbija voli da navija, jer je Srbija zemlja pobednika. Ali šta kad Srbija gubi? Rezultati na bilbordima probudili su velike strasti. Javnost već danima intrigiraju bilbordi koji su postavljeni širom Srbije. Rezultat na kraju prvog poluvremena. I vidio sam i bilborde po gradu, pa smo se malo zapitali. Šta znači ono 3 prema 19, 3 prema 47? Zbog čega nas prati ovakva statistika? Na nacionalni dan donora 6. juna sve je otkriveno. I ja sam donor jer navijam za Srbiju. To je naziv nove kampanje koja počinje od danas. Srbija je na poslednjem mestu u Evropi sa samo 3 donora organa na milion stanovnika. Svakoga dana preko 1000 ljudi razmišlja da li će se pojaviti donor. Ja sam donor, to piše na ovom bedžu. Hemofarm fondacija i Ministarstvo zdravlja su celu naciju podigli na noge da pobedi u utakmici života. Reč smo dali onima koji o doniranju organa znaju najviše, lekarima i pacijentima. Primat jeste da je to potpuno dobrovoljna odluka, pomoći nekome bez ikakvog interesa. U glavi vam se kada ste bolesni vrti samo ta jedna stvar, da možda nećete ni dočekati taj organ. Već u više od 10 godina čekam i nadam se trećoj transplantaciji. Za kog kuca tvoje novo srce? Kuca za moju porodicu, moju suprugu i bitno je da kuca. Prođe dan da ne pomislim na svog donora i njegovu divnu porodicu, iako ih ne poznajem. Oni su moju tačku na život pretvorili u zarez. Za Srbiju se više ne navija iz fotelje. Zato smo pozvali najbolje, svetske šampione. Poruka je jedna, i ja sam donor, jer navijam za Srbiju. Kampanju su podržali naši najbolji sportisti koji poručuju da smo u ovoj igri svi deo istog tima i da je najvažnije igrati srcem. Sada želim da moja zemlja bude još jednom najbolja. Ovo je meč u kojem ili svi pobeđujemo ili gubimo za uvek. Svi smo deo istog tima. Sada menjamo statistiku. Imamo životnu šansu. Idemo zajedno. Pridružite mi se. Ako toliko iskreno navijamo za sport, zašto jednako snažno ne navijamo i za život? Zato ovu utakmicu odigrajmo zajedno. Ja sam donor, jer navijam za Srbiju. Društvene mreže su se usijale. Sada su svi navijali za život. Više od pola miliona njih. Odgovorili smo na sva pitanja, dali sva objašnjenja, stvorili smo taktiku za pobedu. Onda smo izašli na teren, da nas bude još više. Igrači Partizana i Crvene zvezde zato na teren danas odlaze u istim dresovima koji nose poruku i ja sam donor jer navijam za Srbiju. Zdravstvene ustanove su bile važan kanal komunikacije. Više od 220.000 građana dobilo je informaciju o kampanji. Samo u prvih 7 dana kampanje bilo je 135 objava u elektronskim i štampanim medijima i 286 minuta u prime time-u televizija sa nacionalnom pokrivenošću, ukupne vrednosti 2,2 miliona evra. Zato se kampanja nastavlja. Ovo je utakmica koju ne smemo da izgubimo. Igramo srcem, igramo za pobedu, navijamo za život.